173, a mi smo trenutno 168, tako da bi to bilo 4-5 radnika. A šta ste šta je prevashodno što nam treba? Pa nama trebaju svi radnici, dakle treba nam od onih stručnih, eto da pomenemo da je Slavoju nažalost preminuo, da je Đorđe Kolić otišao u penziju, dakle dva vrlo dobra i stručna radnika, više ih nemamo, tako da bi i tu trebalo da imamo određeni prijem, fale nam čistači, grobari, vozači, dakle sve fali, ali nekako uspevamo, hvala radnicima što trpe toliki trud, dakle teško je da oni dobiju godišnji odmor, stalno ih imamo na bolovanjima, pa to i dodatno smanjuje broj radne snage, ali dobro je to, imamo dobru mehanizaciju, pa nam ona bar malo eto pomaže da odmeni po nekog radnika. Nije lako, ali dobro, to je to. Danas ćete po tradiciji da dodeljujete... Da, mi imamo po kolektivnom ugovoru pravo da nagradimo radnike koji su u firmi proveli određen broj godina, dakle 10, 15, 20, 25, pa evo ima i sa 35. Tako da će ti ljudi danas, ima ih 25, dobiti odgovarajući novčani poklon. I to im puno znači. Ja kažem, malo mi je žao što je tim radnicima umanjena plata, razumem ja potrebu da stabilizujemo državu i sve ono što je oko toga rečeno, ali radnicima koji stvaraju dobit, kojih je premalo, smanjiti platu nije nam baš drago, ali mora se. Ovo će im svakako značiti, tako je, 25 radnika su jubilarci, tako ih zovemo. Za koliko godina? Pa kažem, od 10 do 35 godina na svakih 5 godina, a ima ih, kažem, i od 10, 15, 20, 25, 30 i 35 godina, oni će dobiti odgovarajuću nagradu.